Ćao svima, Peki Fast Crew ponovo sa vama u emisiju Žareni asfalt. Danas imamo planu da predstavim jedan zanimljiv auto. Reč je o Mazda RX-8 2004. godište koji je u GDM-u. Inače to je auto od jednog mog dobrog drugara Miloša Arcića iz Kruševca, s kojim sam ja nekada bio u AKB klubu 2013-14. godine. Kasnije sam prešao u autoklub Adrenalin iz Niša. Pa imat ćete priliku da upoznati jedan od među najboljim automobilima u Srbiji, koji je u toj GDM klasi koja je posebno rezervisana za automobile koji su japanskog porekla. I za tu klasu je mnogo bitno da automobili koji se sređuju, znači da delovi koji se koriste za ta vozila budu poreklom iz Japana, znači OEM, ili da budu u nekom race fazonu, znači sve je podređeno, se auto što bolje pripremi, znači za ulicu, i na neki način se tu preslikava taj neki race fazon, odnosno automobili sa trka, znači nešto slično race ili OEM-u, samo generalno vezano za japanska vozila. I konkretno Milošev auto je rađen da podsjeća malo na te drifterske automobile. Kako taj auto izgleda, čuti Miloša što će on reći o svom automobilu. I kao što sam danas najavio, evo me ovde sa Milošem Arsićem i njegovim automobilom Mazda RX-8 2004. godište, koja je rađena u GDM-u, znači to je jedan od, ajde tako mogu da kažem, među najboljim automobilima u Srbiji, prati tu GDM klasu. Ja se s Milošem znam odavno. Ćao. Mi smo bili u AKB klubu jednu godinu, dve, kasnije je Miloš otišao u drugi klub. Ono što ja volim da kažem da kada se ljudi ne pronađu u nekom klubu, onda mogu da odu u drugom klubu gde se pronalaze, treba da stanu drugari, da se druže, jer je bitno drugarstvo, svako bira negdje gde može lakše da se uključi u neku priču. E sad, da ne bi više o tome širili, ajde malo da upoznamo Miloša. Ajde Miloš. Ćao, ja sam Miloš iz Kruševca, inače sam član Adrenalina 018 iz Niša, to je klub koji broji 20 članova. Do sada smo pravili jedan event ozbiljniji, sve ostalo je bilo neko druženje. Postojimo već 4. godina toj tuning sceni. Klub s jednom velikom tradicijom i drugom tradicijom. Da, dosta smo zastupljeni u južnom delu Srbije. Širimo tu, da kažem, neku pozitivnu energiju, idemo zajedno na ostale evente, podržavamo nove klubove. Jednom rečju trudite se napraviti jedan ozbiljni klub, ozbiljnu priču koja će da ostavi neki ozbiljni utisak. Tako, trenutno sad posetimo ovaj vikend zato što predstoji u Makedoniji, tačnije u Skoplju. Pravi se jedan lep tuning show, tuning styling show. Tuning manifestacija. Da, i to bi podržali naše prijatelje. I ovom prilikom pozivam sve ljude koji žele da posete, to jest da... Odnosno da idu malo inostranstvo. Ljudima iz Makedonije. Tako je, da mogu da se javi Milošu i da... Da, tako je, znači on je 11. juna, znači postoji mogućnost da se krene dan ranije. Ko bude želeo da ide, neka se javi, neka piše u inboxu ili gdje god na grupi. Što se tiče sad auta, ovo je auto iz 2004. godine, RX-8, inače je auto koji je malo, da kažem, ređi kod nas. Možda da okreneš sad kontrakameru da... Ajde. Eto malo da pogledate auto. Mada mi kamera možda nešto malo zezne. Čekaj, ajde da vidimo sad šta se to krije kod Miloša u njegovoj unutrašnjosti. Smo pomenuli malo pred da je Arsin auto GDM-u. Šta bi otprilike trebao da podrazumevati GDM? GDM klasa je usko rezervisana samo za ljubitelje
japanskih vozila. Tu spadaju samo japanska vozila i one zahtevaju samo dorade, određene modifikacije. Samo modifikacije koje... Ili OEM ili Izaki Raceu. Tako je, kopira se, bukvalno se kopiraju automobili sa trka. To ćete kasnije da vidite. Znači Arsen Auto... Drift varijanti i radi se o stabilnosti. Da, uopšteno donjeg postroja. Osim čeljusti, kočnice, sve je ostalo promenjeno. Znači sve je dorađivani modifikovani delovi od drugih tuning kuća. Japanski... Japanski porekla. Sad bi mogli malo da pričamo i o trapovima na vozilu. Što tiče trapova, sve je promenjeno osim čeljusti na samom vozilu. Sva 4 diska su OMP-ova ventilirajuća bušena, matice su JDM matice koje su sa univerzalnim ključem, gdje nije moguće skinuti neko drugo sa mene, znači specijalnim ključima za njih. Felne su Keškin, inače koji jako podsjećaju, da kažem, na rotu, koja je inače felna koja je iz JDM-a. Rote, da. Rote, da. Podsjeća više na rotu, s obzirom da nisam imao dovoljno sredstava da kupim felna koja košta dobar sum novca. Tu su ti te felne zanimljive bile, ali imaš u planu kasnije da kupiš tu neku marku koju si stvarno zacrtao, a sad trenutno ćeš biti zadovoljan sa ovim što imaš na auto, jer stvarno felne su baš lepe, ali što se kaže sve u svoje vreme. Da, što se tiče amortizera. Tako je, da. Možemo da snimimo sad kako izgleda. Auto je dosta spušten. I šta si normalno biš rekao za trap? Što se tiče amortizera, znači trenutno su na auto HR-ovi amortizeri samoštelujući, inače u planu su, zbog udobnosti auta, u planu su drugačiji amortizeri koji se... Neke jače marke, tako poznatije marke. Bolje marke, poznatije KV u pitanju. Znači KV marke, dobro. Koji se šteluju na dugme, znači jako retke, da kažem... Jako retki amortizeri. Da, jako retki amortizeri koji se tako sami šteluju. Kad je recimo za stazu, okrenite krug i onda samim tim se podesi. Ono beše rekao kako se amortizeri podešavaju? To su samoštelujući. Kad izađeš na... Recimo, ako želite recimo da putujete negdje s još nekim saputnikom, imate opciju da podesite tvrdoću samog amortizera, znači i 6 režima recimo podesiti i onda faktički ako želite na stazu podesiti da budu tvrdi, da su amortizeri, tako da... Da će stići na tvoj adresu i onda bit ćemo jednostavno obavešeni, ti ćeš izbaciti na svom profilu slike, sve kako si to radio, šta si radio, znači da mi malo uživamo tako eto tim detaljima i da vidimo kako se ti trudiš u stvari oko svog auta da taj auto dobije tu neku priču. Da, nije pojenta priči, znači da nešto da kažem izgubim, znači ako već imam tu mogućnost da se našao sam, znači gde ima... Da, performanse jednostavno svog vozila uvećeš, da. Mnogo veće, da kažem, sigurnost i za tu sportsku vožnju, za tu, da kažem, normalnu neku vožnju, tako da mislim da će to biti korektno. Ti sad planiraš, znači to što budeš radio na auto, će to da bude, znači, stvarno na vrhunskom jednom nivou, kao što i ti sam zahtevaš za sebe, želiš najbolje kao i svog auta, da. Tako je, baš tako. Jedino što nam ostaje još da možda vidimo taj motorni prostor i još malo da se provozamo u auto, da vidimo kako to izgleda iznutra kad se vozimo. Ajde. Vidimo da nemam volan. To je savremen auto koji može na dugmiće da se vozi, njemu volani ne treba. Autopilot. Da, vidite i u GPK ima savremen audio sistem. Sad bi nam mogao nešto reći o ozvučenju koje imaš u svojem autu, koje smo upravo sad snimili. To ozvučenje sam, da kažem, iz više elemenata kupio. Znači, prvo sam recimo kupio pojačalo. To pojačalo je više namenjeno, da kažem, na nekom estetskom izgledu. Tu sam teo htio da lepo. Što sam hteo da kažem što tiče ozvučenja, znači više sam hteo da izgleda lepo. S druge strane, to je pojačalo, da kažem, sigurno preko 10 godina ima. Zašto sam baš tako pojačalo? Iz razloga što je ovako, da kažem, providno i s druge strane što je staro i što je realna snaga tog pojačala. Znači, radi se o nekim starim namotovima koji su, da kažem, najrealnije. Znači, u principu si ti to, naravno, si se raspitao napred, sve si se, dobro si se informisao da bi mogao da napraviš neku zanimljivu priču. Recimo da bi osigurao auto, iz razloga što su jako delovi nedostupni, da recimo ne trkao regler i vatra i neki električni delovi. Onda sam se
osigurao recimo sa fabrički radio. Ovaj recimo morao sam da koristim konvertor nivoa signala. Njega sam morao da kupim, to je normalno ima u svim prodavnicama širom Srbije. Što se tiče muzike, onda sam da bi osigurao akumulator, onda sam morao da uzmem, da, morao sam kondenzator. Da, možda ne pokažeš ovdje šta je to kondenzator. Kondenzator je ovaj deo ovde. Da, taj što ti brojka. Da, 2 farada, on inače reguliše konstantan napon na vozilu i ujedno štiti, znači da ne bi recimo stradao taj akumulator kao što sam već spomenuo. Da ne bi stradala elektronika na kolima, da ne bi vukao više struje nego što treba. Da, konstantan napon bio, da ne bi bilo promenljivo, da ne bi recimo svetla žmirkala, ja sam morao da stavim. Onda sam koristio Ground Zero zvučnike, to je jedan moj prijatelj iz Novog Pazara mi je prodao, inače oni su novi, novih sam ih kupio od njega, koji su jako kvalitetni, jako lepo zvuk daju. Onda sam tu kutiju pravio od Mediapana, normalno kao i sve ostalo, raspitao sam se da je Mediapan jedan od, da kažem, boljih materijala koji je dostupan nama i sa tim... Da, imaju u sebi reč Japan. Pa da, Made in Japan, tako je. Made in Japan, tako nešto. Made in Japan, da. To je to, nema JDM. Da. To sam ostavio na šaku. Za JDM-a manje više bitan taj gepek, onda šta znam, meni tu ipak imalo neku priču, taj auto isto ne vozi nešto specijalno, pa onda nije mi je potreban taj gepek, iskoristio sam ga više za tu neku muziku. Da, kad si već ušao u tu priču, želeo si sve do savršenstva da dovedeš. Želeo sam da to je vada i jeste cilj, da. Po celom auto zavirim negdje, znači da što više da kažem tih nekih korekcija ima. Da, modifikacija koja je već modifikovan da bude potpuno modifikovan. Kao mislim da je, ako bi još nešto stavljao mislim u gepek, mislim da bi to bilo previše. Sve je bilo previše i prenatrpano, da. Mislim da je korektno urađeno, nije najbolje nego kažem korektno, znači zadovoljan sam ja kako izgleda inače ovaj gepek. Jedino što nam ostaje još bio još da možda vidimo taj motorni prostor i još malo da se provozamo u auto da vidimo kako to izgleda iznutra kad se vozimo. Ajde da zavjerimo malo ispod halbe da vidimo taj Vankilov motor. Da, neobična konstrukcija motora koja se retko viđe. Da, vidite, to nije konvencionalna priča motora, mali motor koji razvija 1300 kubika, tako? Promenljive geometrije koji ide do 2300 kubika sa 260 konja. Oko 200 nešto, znači nije još veren auto, da kažem na nekim performansama, jako bih volio da kažem da taj turbo, međutim investicija je to malo veća i malo više posla. I ovaj auto, recimo kad sam ga uzeo, to je auto bio da kažem, kako bi to... Fabrički, znači nije bio jednostavno, vozio ga je neko ko nije imao toliko ljubav prema automobilima, pa... Koji nije imao možda ni vremena imao... novca, želje i... Da izdvoji za njega, međutim ja sam iskreno da vam kažem volim taj tuning kao što sam znaš da već pa da, mi smo o toj priči još od 2012-13 godine da sredim, jednostavno da se družim s tim ljudima, da kažem svoj neki ventil nađem nedeljom na nekom skupu, na nekom eventu, na nekom druženju, znači na nekoj manifestaciji što se tiče automobilizma. I onda sam tako na neki način teo da kažem da skrenem pažnju ili jednostavno da uživam u onome što radim i što volim. Tako da kažem, jedan od lepših mojih radova to je ovaj auto. Mislim da je u onako korektnom stanju, ništa preterano. Ja sam zadovoljan što se tiče mojih sredstava i da kažem mog znanja, zadovoljan sam sa ovim autom kako sam uspio da ga dovedem u red. Prošlo je kroz više faza. Kroz više faza. Prva faza je... Najveći problem bio što financije su zezali, znači kao kod svakog drugog. Da, kad god se krene neki projekat, neka priča, uvijek je veliki problem koliko tih financija isplanirati sve, a samim tim kad uđeš tako to pričati, ulaziš u nešto novo i trebaš mnogo da učiš, da znaš da bi mogao da dođeš do tako neke... Da, do takvog nekog cilja koji imaš. Znači on je 1300 kubika, ali promenljiva geometrija, on je... Preko 200 konja. Da, tako je. Preko 200 konja, znači... Evo možda nam objasniš malo rad Vankilovog motora ili te promenljive geometrije? Ovako, to je, da kažem, vidite, relativno mali motor koji razvija, da kažem... Veliku konjažu. Znači malu kubikažu, veliku konjažu. Znači, to je Felix Vankil izmislio 1960 i ne znam ja tačno koje godine. I neke godine i on je to patentirao i zaštitio i samo je... Zaštitio i taj model se recimo sad trenutno Mazda je, da kažem... Ona je kupila taj patent. Da, i ona je sad, da kažem, ugradila je recimo u 6 modela je ugrađivan taj, da kažem, motor, u NSU,
u još 4-5 modela Mazdinih vozila, da trpi ta veliko Znači, opterećenje. motor nije pravljen da ima neko brutalno ubrzanje, motor je više pravljen da bude trajan, je li tako? Više, motor je više napravljen da trpi opterećenje. U suštini cilj firme je bio da napravi trajnost motora pod velikim brojem obrtaja, znači da trpi pod velikim opterećenjem, zato što su auti najviše bili planirani za ljubitelje drifta, odnosno u suštini za sve, ali najviše za ljude koji vole taj malo, koji imaju sportski duh i vole taj race fazon. Sad, šta imamo ovdje od dodataka? Vidimo ovdje neki filter. Da, to je filter. Kućište filtera, providno. Ujedno, da kažem, da izgleda lepo i ujedno da dobije na performans. Da, to je inače koji ima da se kupi u Nemačkoj, ovaj unutrašnji deo koji je dozvoljen za normalnu svakodnevnu, da, ima TIF koji je dozvoljen za svakodnevnu normalnu upotrebu. To je inače ključ koji se šteluju amortizeri. To je, da kažem, da bude na dohvat ruke. Da, baš tako, na dohvat ruke i ujedno da na neki način da popuni taj prostor da to izgleda lepo. A vidimo ovdje neke naletnice, to su bombing folije, ali tako? Da, nešto slično. Boja, tu ima baš dosta boja i mislim da tu ne treba da niko zamera, ja nešto, to mi se sviđa, to radim. Mislim da je Dobro, ne, boje, to je stvar, to je lična stvar. Što ovako boje, što toliko... Što je modifikacija? Što se tiče auta, ja sam to, recimo, kad sam taj auto uzeo, ja sam skroz, znači, komplet, sve ispod haube skinuo, znači, sredio motor, znači, osvežio motor, portovo, sve, znači, urađeno po takvom paku na fabričko stanje, jer taj motor nije radio kako treba kad sam ga ja kupio. Da, i ti si želeo da ga vratiš u... Da, s obzirom da je bilo jako nezgodno i jako teško naći, da kažem, majstora, i onda sam od muke, da kažem, morao nekako sam da ga učim i da uz pomoć prijatelja, uz pomoć raznih drugara i rešio jednog dana da dovedeš tvoj auto do savršenstva i iz razloga što ipak to je auto koji, da kažem, nije baš... U konvencionalnoj upotrebi redak je auto. Da, redak auto i ipak zaslužuje da radi lepo i onda sam rešio da ga otvorim, sve lepo, hvala Bogu, lepo je sklopljeno, lepo je urađeno. Da, ovdje vidimo i jednu belu prečku koja vise u... To je fabričkom... To je, kako to doje, to je uporna koska koja drži, da kažem, prilikom potezanja, to je prilikom startovanja, da se auto ne raširi ili da se ne skuplja. Znači ona u suštini prihvata vibracije koje prenose amortizeri. Drži auto, da kažem, drži na mjestu, znači da, ne dozvoljavamo tako je, baš tako. Ne dozvoljavamo mnogo da se kreće u pravcima kojima treba da se kreće. Vidimo ovdje jedan mali filter za vazduh. To je filter za? To je filter jedan, da kažem, kao nešto slično vakuumu, znači filter koji dodatni, koji inače fabrički sa strane ima, a inače ja sam ga, to je oil catch, znači to je kao više za ulje. Znači, tu je treba u stvari da ide jedna posudica koja za ulje služi. Inače, ja sam nju tu, da kažem, zaustavio, jer meni je sasvim korektno stanje, znači nema tih nekih neželjenih dejstva i onda bez problema sam mogao da stavim taj filter koji dodatno za granu pripomaže. Kao što rekoh, mi vodimo autopilota, volan nam ne treba. Aha, evo ga, tu je i volan. Inače, ovo je, zašto je volan ovako lako se skida, zato što je to jedan deo GDM fazona. Da može se lako da se izađe iz auta, inače to služi da bi moglo recimo lakše da se izađe. Znači, to je obično kod trkačkih automobila, oni pošto imaju onaj roll bar, pa onda im taj skinu volan kako bi lakše mu izađe. Dodatno im otežava volan ako se ne skida, dodatno im otežava da se izađe. Inače, s druge strane lepo izgleda, i onda sam lepo i korisno spojio. Vidite, ovo što se sad čuje, to je alarm da se auto priprema za poletanje. Još pali sam, čim se ono ugasi, znači spremni smo za neku vožnicu sa tim autom. Evo ovako sad iz prve ruke gdje susrećemo sa starcima koji i dive se ovoj mašini. Ajde da se čuje malo i zvuk.
da ga ugasim to da nam potpuno. malo objasniš. To mogu da pokažem isto. Mogu potpuno da ga ugasim, da se ne čuje uopšte, recimo kada idem na autoput, znači ne želim da mi dodatno stvara neke, da kažem, neželjene zvukove, to je da ga slušam konstantno, onda ja ga maksimalno, recimo sad mogu da ugasim. Ovo se više ne čuje, ne znam ste primetili. Jesi vidjeli, auspuh se znači sad ne čuje, smanjuje totalnu buku. Da, to je recimo kad koristim, to najviše koristim na autoputu, znači stvarno mi ne treba. Ne prije zvuk na duže relacije, jednostavno ne prije toliko brojanje auspuha. I onda to maksimum ugasim, sad upalim. Evo jedan neobični... Street pipe, inače to je gdje sam završio, street pipe je inače, da kažem, slobodan izvuk. Izvuk koji odmah izlazi odmah iz njega gasa, odmah izlazi iz njega, znači ne zadržava se kao u loncu obično. Da, ne zadržava se u loncu, nego već izlazi direktno kao na trkačih automobila, zato ima i, gledaj, su udarili se dva gasa, hoćeš da kažeš, i onda dolazi do eksplozije. Da, jedan vrlo zanimljiv mehanizam koji je, eto, koji bi svako želeo da ima u svom automobilu, kad mu zasmeta on smanji, kad mu ne smeta onda pusti, znači u zavisnosti od situacije koje se nalazi. Tako što vidite, dosta nam treba da se okrenemo jer je auto izuzetno nizak i svaki svi višnjaci su nezgodni i mora mnogo da se pazi da se, kako se penje na njima. Ajde sad još nešto o tom autu, kako troši, kakav je potrošač, kako si ti zadovoljan sa... Potrošnje moje neki, da kažem, recimo autoput 10 litara, 10-11-12 litara, znači to da kažem da ga vozim kao penzioner. Kao baba. To je znači nešto što kažem što bi nešto mogu najviše da uštedim ili da se iskuliram, da nema uopšte tešku robu. Znači to je na nekih 80, možda na sad do 120. 120, da. Znači to je taj... Pošto auto ima 3 režima, recimo on do 3000 obrata se čuje jedan zvuk, od 3000 do 5600 se čuje drugi zvuk, a od 5600 do 900 se čuje treći zvuk. Znači to je Millerova grana koja se, da kažem, kao VTEC menja položaj. Samim tim pravi taj resak zvuk, znači piskav zvuk, koji je inače prepoznatljiv za sve. I koliko to utiče na performansi samog vozila? Pa to je inače, to je fabrički, da kažem, sistem. Da, fabrički sistem koji... Koji naravno pripomaže, inače auto nije nešto specijalno do 5000 obrata, posle 5000 obrata je, da kažem, malo više zabavan i onda tu, da kažem, u svoju snagu i, da kažem, punjažu i taj 1 metar tu pokazuje na tim obrtajima. Pokazuje najbolji učinak, znači u principu ovakav auto je zbog ekonomičnosti rađen da verovatno je fabrika to bilo do 3-4 hiljade obrta je da zbog uštedje, zbog potrošnje, znači predviđeno je za manjim brojem obrata. O nekom, da kažem, minimum trošku goriva, inače neko ekstremno trošenje, to je nekih 20 litara. 20 litara neko ekstremno, ali to je ono, znači, brutalno... Pod pritiskom kod opterećenjem, čak može da i više, ali nikada, da kažem, iskreno tad nisam ni uspio nikad ni izmeri koliko može da troši, znači to je to. Sipeš i vodiš, nije bitno, nikad nisam gledao na kilometražu, iz razloga što je nemoguće. Kad voziš ovakav auto, znači ovaj auto se u principu i ne pravi za tako nešto, ovaj je više za svoju dušu, za ništa da se pozdravimo i odjavimo. To je to, čao, vidimo. Ovoliko za ovaj put, pa ćemo se ponovo vidjeti i čuti sa Asom kad bude još nešto rađe na kolima, a imamo u planu i priču klubu Adrenalin, čiji je Arse član, to ćemo u nekoj sljedećih epizoda iskoristiti priliku da pričamo o tome. Parso, hvala ti što si bio u našoj emisiji i eto, kao što vam kaže, pozdravljamo sve koji nas gledaju, prate i slušaju. Pozdrav! Čao! Ćao!